Varala si! Ne, nisam. O, stvarno? A kako se tvoj sladoled brže zamrze od mog? Ha? Ne znam, okej? Ne znam. Aha, ne znaš! A gdje si našla te tako magične jagode koje imaju tako divan ukus? Ha? Ana, rekla sam ti da sam ih dobila od trolova. Ti varalice! Ana, molim te, ponašaš se kao dete. Moram priznati da je sladoled od jagode bio mnogo bolji. Ti umokni! Eto, rekla sam ti. Sada idem ja da nađem te magične jagode. Ana, molim te, ponašaš se kao dete. Ana! Nije bio ovdje. Niko nije dirao moj šator. Sigurna sam da su jagode tu negdje. Ali prvo, moram da se zagrejem. Postaje hladno. Eto, sada mogu da idem i da pronađem te jagode. Oh, divno. Samo su mi još vukovi trebali. Ha? Šta je to bilo? Ah, to su! Ah, to boli! Ah, koliko sam trapava. O ne, Vuk! Pomoć! Pomoć! Neka mi neko pomogne! O, kako je tvrdoglava! O ne, pomoć! Neka mi neko pomogne! O ne, Ana! Hoće li mi neko pomoći? Divno, od gore na gore. Nije Vuk ono što će me pojesti, nego Bigfoot. Pomoć! Neka mi neko pomogne! Pomoć! Ana, dolazi! Ne, molim te, ne! Budan si. Hvala ti što si me spasio. Mnogo mi je žao. Mislila sam da Ana zove u pomoć zbog tebe. Želim da probaš ovo i da mi kažeš šta misliš. Aha, vidiš? Moj sladoled je bolji od tvog. To ne znači ništa, pogledaj ga. On bi pojeo i nas isto kao što je pojeo i taj sladoled. Sad želiš da priznaš da je moj sladoled bolji od tvog.